I dalje pratite vanredni program Tanjug televizije. Sa nama u studiju je pedagog Snežana Golić. Hvala vam što ste sa nama i što govorite za Tanjug. Dobar dan. Evo za početak, nakon stravičnog zločina u školi Vladislav Ribnik od srede. Juče smo imali ceo dan vesti o tome šta su sve deca radila kao odgovor na ono što se desilo u školi. Videli smo i one neke snimke na nekim društvenim mrežama. Noćas masakre koji je počinio takođe jedan mladi čovek. Šta može biti uzrok svega ovoga? Baš je dobra ta reč odgovor, zato što je to odgovor nama velikima i odraslima koji od uređenja države do nekih roditeljskih domova i aktivnostima u porodici radimo stvari vrlo površno, ne bavimo se dovoljno emocijama ni nas samih, nismo tako baš ni vaspitavani, više smo vaspitani da budemo poslušni, da radimo ono što nam se kaže. Pa i kad dobijemo odrežene ruke u jednom trenutku da vaspitavamo ili da osmišljavamo svoj život, mi za to nismo baš, često nismo dovoljno sposobni, a kamoli da čujemo neko drugo biće. Tako da to što postoje sada grupe podrške kosti, što postoje ovakva događanja, su odgovor na njihove emocije prema životu, prema nama, prema sistemu u kom žive, sistemu vrednosti kom su izloženi. Deca su uvek odgovor, oni nikad nisu uzrok. Tako da mislim da nam iz svega ovoga može biti jasno da smo žestoko pogrešili i volela bih da pričamo o tome gde smatram da smo pogrešili i o čemu pričam već godinama. Uopšte nije sada ovo početak našeg rada i osvešćenja. Mislim da svako ko puno provodi vremena sa decom uopšte nije preterano iznenađen. Nažalost i na najveći strah za budućnost. Da li možemo da kažemo da je jedan zločin zapravo inspirisao drugi? S tim u vezi, evo da vežemo ovo o čemu ste sada govorili. Ako smo pogrešili, kako to da ispravimo? Pa u nekim istraživanjima se pokazuje da inače, na primjer, kada dete izvrši suicid, ne treba mnogo o tome da se priča, jer to može dati i da kažem negde ideje. Uopšte taj publicitet koji se dobije posle ovakvih dela može biti kontraproduktivan zato što deca nemaju dobru moć razlučivanja. Kod njih inače uzročno-posledična veza ne radi baš dobro. Empatija nije na nivou na kom je empatija odraslih ljudi. Želja da kazniš onoga ko te ograničava, ko ti smeta, ko te nervira je mnogo jača nego u odraslom dobu, neosmišljenija, da tako kažem. Ljubav prema sebi nije dovoljno razvijena, tako da oni ni svoj život ne vrednuju kao što ga vrednuju odrasli, niti tuđi život. Ni tuđi život oni ne vrednuju kao odrasli. Često takvim delima žele da se pojave negde, da postanu vidljivi. I sad smo puno pričali o tome da je dečak Kosta bio ćutljiv. To znači da je on dosta dugo smatrao da njegovo mišljenje i nije preterano važno. I zato se mi uvek plašimo kad deca ćute. Jer negde misle da nas ne zanima šta oni imaju da kažu. Naravno, to ne mora da znači. Postoje deca koja nemaju potrebu toliko da komuniciraju i to je za njih sasvim prirodno i u redu i ta deca su dobro. Ali svakako, kada je neko toliko ćutljiv, trebalo bi da se svi zapitamo, a pre svega struka. Ja jesam naravno stava kao i svi da su roditelji izuzetno bitne osobe i najbitnije osobe u odrastanju jednog deteta, ali su one samouke. U našoj državi pogotovo. Da, negde sam pročitao malo pre godine ćutanje, kažu dovode do minute ćutanja. Tako je. Pričamo evo već dva dana šta je sve u glavama tih ljudi koji se late oružje. Dakle, to su sve mladi ljudi. Kada evo konkretno reč o slučaju u Mladenovcu, prema prvim informacijama, on je ovaj događaj počinio gotovo u afektu. Posvađao se sa društvom, otišao do kuće, uzeo pušku, vratio se, naterao ih da legnu i počeo da ubija. Kako karakterisati takvog jednog mladog čoveka? On nema ni 21 godina. U našem narodu se kaže pala mu je roletna. Je li tako? Čuli ste to? Pomračenje svesti, šta? Pomračenje svesti, kako god. Mislim, možemo nazvati kako god. Mislim, to su pitanja za neuropsihijatra, nisu baš za pedagoga i čak nisu ni za psihologa više sad. Tako da, to su slučajevi kojima bi mi trebalo da se bavimo, ali ne na način na kom ćemo pričati o jednoj osobi. Takvih osoba ima svuda oko nas i mi dok ne budemo to osvestili, prosto ćemo upirati prstom ko je kriv, kako se desilo u tom konkretnom slučaju, što će nama negde na nekom psihološkom nivou pomoći da se mi ogradimo od toga i da mi sa tim nemamo nikakve veze, nego to su neki tamo. Meni je jako važno da sad shvatimo da to nisu neki tamo.
da mi u svom okruženju sigurno imamo ljude koji ne vrednuju svoj život, a možda ni naš. Nemaju, na primjer, evo ja mogu da prenesem šta kažu tinejdžeri, konkretno, ja prva poznajem dosta dece koji u celoj priči najviše nedostaje pištolja, ne ostale osobine ovih ubica. Tako da, uopšte, ta dostupnost oružja je uvek bila sporna. Mozak se pred besom povlači, razum se pred besom povlači i mi znamo šta je sve u stanju čovek, čak i koji je mentalno zdrav da uradi, a kamoli neko ko nije. Na sve to kad je on jako tužan, ugrožen, to nije nikakvo opravdanje, to je samo upozorenje da obratimo pažnju ko je tužan oko nas. I zbog čega je tužan i da li možemo da mu pomognemo i da li dovoljno pričamo o dosoljavanju rane, da tako kažem, kad je neko već ranjen, šta mi ostali radimo, kako ga vidimo i kako reagujemo. Tako da mislim da su ozbiljna veštačenja potrebna da se sad utvrdi šta se u konkretnim slučajevima desilo, ali da mi generalno možemo da pričamo o tome šta možemo da radimo, kao roditelji, kao nastavnici, kao učitelji, kao pedagozi, psiholozi i... Tu bih možda se sad trenutno najviše osvrnula na neke konkretne stvari ako imamo prostora. Evo već dva dana sa raznih strana dobijamo pitanja ko je kriv, ko je krivac, ko su krivci. Pa ko su? Da li smo svi? Naravno da smo svi, ali hoću da kažem da je i vreme u kom živimo jako brzo. Već neki period ja posmatram i sebe i svoje prijatelje, previše gledamo na sat, žurimo, jurimo. Detinjstvo je sad pretvoreno u neku pripremu za odraslo doba, pa je preopterećeno. Detinjstvo je bilo lepo jer je bezbrižno i, da kažem, prilično besmisleno. Onako, samo se igraš i to ti je zadatak. Sada je to sve stavljeno u funkciju budućnosti i deca imaju previše obaveza. I deca pod kojim nemaju kada pucaju, budu deca. Nemaju kada budu deca, niti mi imamo kada vidimo kako su deca, jer nemamo to vreme. Znate, kad odvedete dete da se igra kod nekog u goste, to svako od nas, evo, može da zna, ne mora da bude pedagog ili psiholog, onda se oni prvo samo gledaju, pa se onda malo svađaju, pa neće. Tek kad mi krenemo kuće, oni se zaigraju. Što znači da mi ne možemo da imamo slobodno sat, dva dnevno, da bismo saznali uopšte kako smo, da bismo izrazili emocije, da bismo se opustili. Naprimjer, ja ću reći da je kriv i onaj koji je dozvolio da se radi za 1. maj, za Uskrs, za Božić, nedeljom, pa da spuštamo na škole, da je kriva svaka učiteljica, nastavnik, razredna, pedagog, psiholog, koji nisu obratili pažnju o decu koja ćute, koja nisu obavili razgovor sa svakim roditeljem čije dete nikad nije dobilo četvorku, koje plače jako kada dobije četvorku, što je negde nama znak da sebe vrednuje preko tih ocena, što je odmah alarm da ne vidi drugu vrednost. Jer, na primjer, sad skrenut ću malo u tu stranu, mislim da je dosta bitna. Zato što kad neko dete koje zna da vredi, da je voljeno u svakom slučaju i da te ocene neće uticati na njegovu prihvaćenost od strane društva, dobije četvorku, to za njega nije tako strašno. Sve me to u prvom razredu dok se još malo navikavaju, ali deca koje jako su pod stresom zbog ocena, to je deo njihovog identiteta. Te ocene su deo njihovog identiteta. Obično smatraju da nemaju ništa drugo. Nisam neki drugar, nisam zabavan, nisam lep, nisam duhovit, nisam sportista, imam sve petice. Kada njemu neko uzme tu peticu, kao što je sad u ovom slučaju bila jedinica iz istorije, to nije ocena za njega, nego se uzima identitet. On misli da je sve izgubio. Misli da je sve izgubio, u stvari izgubio je jedino što je imao. Kada deca idu na takmičenje iz prirodnih i iz društvenih nauka, to isto nije uobičajeno. Ide se na takmičenje tamo gde ti je uživanje, gde imaš određene sklonosti. Međutim, mi smo sad, pogotovo u poslednje vreme i sa pojavom društvenih mreža, koristimo decu kao statusne simbole. Mislim da nam je dobrim delom ovo odgovor. Ne mislim samo na konkretne slučajeve, mislim na sve ono što ja znam iz prakse, da nam deca nisu dobro jer se osjećaju kao kuce na izložbi, gde vlasnik uzima pehar. A oni su za pokazivanje. Ima predivna predstava i jednako potresna, Meda, Boga mi i mleko, koju sam ja gledala više puta i preplakala svaki put zato što su je radili tinejdžeri sami. Imali su rediteljku, ali u suštini su oni nama poručili kako se osjećaju. To su scene koje se nižu, u kojima su oni ili nevidljivi, ili taj strašan pokušaj da se uklope u društvo, na bilo koji način. Prikazali su kako odustaju od sebe.
ima scena u kojoj se slikaju normalno, normalno obučene, normalno našminkane, nema, niko ih ne primećuje. Zatim se one provokativno obuku, našminkaju i sad bar ih je neko video. To su njihovi problemi. Njihovi problemi su što se mi samo formalno bavimo njima, suštinski ne. Što ih ne pitamo nikad zašto si dobio jedan, nego samo kako ćeš da popraviš. I slične poruke šalju, volala bih da ih mediji isprate, jer su poslali baš, baš snažnu poruku. Posle dva masovna ubistva, kako se mi sada osjećamo kao nacija? Pa ja se nadam da smo stavili prst na čelo i stali ispred ogledala, da nismo stali da pitamo ko je drugi kriv, nego da smo se pre svega okrenuli svom domu i, na primjer, pogledali da li ima muzike u našem domu, da li u našem domu ima ljubavi, da li u našem domu ima dovoljno zagrljaja, da li se mi sudaramo po kući i žurimo ili se zaista pogledamo u oči, zagrlimo, poljubimo i kažemo ja te volim kakav god asi. Mislim da ovo kako se osjećamo u krajnjoj priči, ta tuga ima neki smisao, a taj i zato postoji kao emocija, a to je da nas opomene da nismo na dobrom putu. Ja se nadam da će sad ovo biti ta situacija. Da će roditelji zastati, da će zaista pitati decu kako su, da će nastavnici napraviti možda neku kutiju poverenja u koju će deca moći tu tugu da ubace anonimno, da je otkucaju, napišu, ubace, da će to onda neko da pročita i procesuira, a ne da to ostane. I da će ministarstvo konačno rasteretiti plan i program kako bi ljudi koji su obučeni da se bave vaspitanjem dece imali vremena uopšte da se bave vaspitanjem dece. Jer kroz naš vaspitni sistem, obrazovni sistem se ide isključivo na osnovu ocena. I zato su ocene tako visoko vrednovane. Jeste da su naše deca i statusni simboli, a jeste i da ne mogu da studiraju na budžetu ove države zato što imaju razvijenu socijalnu svest, socijalne veštine, visok nivo komunikacije, logike i samorazvoja i istraživanja. Ne mogu. Oni mogu da idu kroz naš obrazovni sistem isključivo na skladištenju sasvim bespotrebnih činjenica u velikom broju slučajeva koje njima ispare iz glave kasnije, koje služe samo da budeš jednostavno sposoban da radiš stvari kojima ne vidiš smisao, koje ne primenjuješ i koje ne razumeš. Nije sve tako crno, ali ajde pričat ćemo onome što ne valja, da to popravimo, svaka čast na svemu onome što je dobro, i to je struka zna kad pričamo o čemu mi u stvari pričamo. I ti dok se posvetiš svemu tome, gubiš sve ovo ostalo. Ako je neko dete intelektualnih kapaciteta, to je samo u stvari jedan segment njihovog razvoja, taj saznajni. Što oni mogu da nauči i da zadrži dugoročno u svojoj memoriji, dobar, onda oni mogu da postignu te petice i da im ostane slobodnog vremena. A ako nije? Ako nije, ne mogu. Tako da će oni pod pritiskom roditelja imati sve petice, ali neće imati slobodnog vremena. A dete puca u tom trenutku? Ono pre svega ne zna ko je, ne zna šta je, ne zna šta voli, ne zna šta želi, ne zna kako da se usreći, puca. Nema prijatelje, nema dobar odnos sa roditeljima. Ja stalno ponavljam, super je biti dobar đak, ali tamo gde počinje nasilje treba da prestane ta želja da se bude dobar đak. Rodili smo mi i pevače, i slikare, i šminkere, i srećne frizere, i ne znam, posebno moram da se osvrnem na to da je ovo dete lekara. Tu je posebno ozbiljan problem sa odgajanjem dece i mi imamo puno posla sa decom lekara. Želim da kažem da postoje sreće i sa trojkama i da to poručim svim lekarima, jer oni to ne znaju. Oni ne znaju da postoje srećni ljudi koji su u školama imali trojke, i vreme je da saznaju, da se malo zapitaju pre tim. Za poslednjih 48 sati imali smo brojne lažne vesti, lažne navode, lažne pretnje i tako dalje. Pretpostavka mnogih je bila da su upravo te lažne vesti, lažne pretnje stizale od vršnjaka, što ovog dečaka od 13 godina, što možda i od ovog mladića od 21 godine. Koliko, kako to uopšte da okarakterišemo? Kako poruku nam šalju time? Šta zapravo, žele pažnju ili o čemu se radi? Mi moramo da uzmemo obzir da postoje i zaista postoje psihopate. Mislim, one se rađaju, uglavnom. Nije moje kao pedagoga da o tome detaljno pričam, ali ono što ja znam je da nekad na to može da se detektuje, može da se utiče, ali ne tako kako mi mislimo da može. Što se tiče tih lažnih dojava, to je radio neko ko mrzi ovaj svet. Ja bih želela da ovom prilikom upozorim roditelje koji pričaju jako loše o drugoj deci. Čim njihovo dete neko ne pozove na rođendan ili ih ne prihvati ili ih je malo nešto se grubo našalio,
roditelj ne uči dete da prihvati da je svet vrlo šaren, da je ovo šarena bašta, ima svega naše, šta ćemo da beremo u njoj, da mi biramo neki svoj mikrosvet, da se na njega fokusiramo, da je to neki naš krug na čim vratima mi stojimo i mi biramo koga ćemo tu da pustimo i da će u njihovoj budućnosti kad izađu iz tih 20 kvadrata učionice, oni moći da biraju sa kim će da se druže, a do tada čije mišljenje će da uvažavaju i da negde se ukusima ne raspravlja, da svako voli nešto drugo, da dete kao što je Kosta, koje je intelektualno nadmoćnije, nema sagovornike među vršnjacima, ne zato što su njegovi vršnjaci grozni, bezobrazni i nevaspitani, nego zato što nisu na istom nivou zrelosti, možda će sledeće godine pričati o tome, ti trenutno nemaš sagovornike, ali oni nisu loši ljudi. Dok mi radimo potpuno drugu stvar, okrivimo njihove porodice, stvaramo mržnju. Znači, prosto to su ljudi, da kažem, zadojeni mržnjom. Mlada deca i to rade njihovi roditelji uglavnom. I ono što mogu da kažem je da je ljubav najlekovitija stvar, jer mi smo jako inače emotivan narod. Srbi su baš po tome i poznati da smo mi emotivni, da je nama važno da se družimo, da mi sedimo, da pričamo. Čak i taj trač je za nas, da kažem, neka naša mana, ali nama, mi smo svemu tome svojstveni da budemo u gužvi, društvu, buci, muzici. I kad neko je sam, a te genetike, to je za njega jako strašno, posebno ako je u tišini i u kućnoj atmosferi jednog prosječnog Nemca, nama je to strašno. Ali Nemcima nije, razumete? Možda ta neka atmosfera. Tako da, ove trenutne ambicije koje su nametnute deci nisu za našu decu, nisu oni spremni, nisu oni naviknuti i taj pritisak može da izazove kod inteligentne dece svakakve ideje. I koji su, jako je dobro rekla koleginica Lajović juče, da, mislim, mi to svi znamo, ali da citiram, kada jedan deo razvoja, odnosno intelekt, ode jako visoko, nama je to alarm, nama se svi alarmi pale, jer ukoliko kaska emocionalna zrelost ili socijalna, to zna da bude strašno opasno za to dete i za okolinu, kao što vidimo. Ovo o čemu govorite, odnos roditelja prema drugoj deci, mnogi će reći da to nekada nije bilo tako. Sad, mišljenja su verovatno podeljena. S obzirom na to šta je sad i kakva su sad ponašanja i odnos roditelja prema, recimo, što svoje, što drugoj deci. Kakvi su vaši savjeti? Kako da se ponašamo? Šta da radimo? Pa, najbolje bi bilo da mediji odigraju jednu značajnu ulogu, odnosno država preko medija, da mi komunikaciju našem narodu podignemo na viši nivo. Pa da kad se ne slažemo, da se ne svađamo, nego samo da iznesemo svoj stav. Ranije je decu vaspitavao i poštar, i prolaznik, i prodavačica i oni nisu bili toliko besni na drugu decu jer su smeli da im se obrate. Smeli su da im kažu, da ih usmere i ta deca bi ih poslušala. Najčešće bi ih poslušala, ne uvek. Nije ni tad bilo zlatno. Ja ne volim kad se priča da je tada bilo zlatno jer stvarno nije. Samo se nije znalo dosta stvari. Ali što hoću da kažem, mogli su da im se obrate. Sad ne mogu i sad taj bes ostaje i traži svoj put. Zato mislim da taj bes treba da dobije određene kutije poverenja i u sportskim klubovima. Ja samo da vam kažem da je u sportskim klubovima još gore nego u školi. Ovo se sad desilo u školi, ali ja očekujem da, neću da predviđam, ali plašim se da i neko dete pod pritiskom sportskih rezultata može da napravi nešto. Tako da i tu treba obratiti pažnju. Takođe staviti te kutije poverenja možda svuda i u medijima pričati o tome kako možemo da se ne slažemo. Pa, na primer, ja kao roditelj mogu da kažem kao nastavnik, kao učitelj i kao komšija. Ti si baš dobar dečak i ti lepo se družiš, vidim da imaš puno interesovanja, čujem sviraš violinu, vidim da si dobar prema sestri, videla sam te kad ideš u prodavnicu. Malo mi se ne sviđa što sam videla da maltretiraš to kuće. To može da ukaže, ako ti nekad pade na pamet da ubiješ kucu, macu, možeš da se javiš psihologu, možeš da se javiš, znači bilo čiji život da prekineš, odmah idi. Možeš se obratiti po pomoć, uvek neko može da ti pomogne. Ili to što diraš drugaricu. Znači ubacite ono što vam se ne dopada, što želite da korigujete i onda verujem da ćeš biti dobar. I tada vi nećete imati problem ni sa roditeljima tog deteta, najverovatnije, čak ni sa tim detetom. Ja imam školu koja broji 400 dece. Da li je moguće da su u moju školu sve došli roditelji koji podržavaju, a u sve druge su došli roditelji koji ne podržavaju? Ali pre svega se osjeća energija između dvoje ljudi koji pričaju, da li vi mene kao njegov roditelj nervirate i to dete, što ja kao stručnjak sebi ne bi smela da dozvolim, a mi te kako dozvoljavamo, i da znam ja prva da komuniciram pa da dam primer deci.
ali juče mi pričaju za nastavnika u muzičkoj školi, dete je negde reklo da želi da se ubije, da želi da nastavi da prekine, da ide u muzičku školu. Zašto? Pa ljudi su loši. Evo moj nastavnik, kog ja jako volim, ja ga pitam gde će biti koncert, on kaže u Mesari. E sad je njemu to smešno. I to je on verovatno hteo da bude duhovit. To znači da neko ko radi sa decom ne zna ništa o deci. Vi detetu kažete ne vraća mi se s dvojkom i on vam se ne vrati. Iako vi to niste mislili. Deca su bukvalisti. Deca su često bukvalisti. Tako da jedno dete prosečno, evo ja vas da pitam, da odete na internet i pogledate šta pišu o voditeljima i tamo pišu sve najgore. Kako biste se vi osjećali? Da. Da ste svi nevaspitani, da ste svi loši, da ste grozni. Ta hajka na mlade je jako strašna. Posebno je strašna što je podržavaju prosvetni radnici koji nisu osvestili da na spisku jednog odeljenja ima 25 učenika, nego priča isključivo onih 5 problematičnih. Ovih 20 ne treba generalizovati. Mi zaboravljamo. Ja sam sama sa sobom, da kažem, negde proveravala to, davala spiskove dece da podvuku o kome pričaju. Podvuku troje četvoro, njihove žrtve, koje ne smaju da budu protiv njih. Ali nisu svesni toga. Jako je nizak nivo osvešćenosti, čak i u prosveti, što se ovoga tiče. O čemu onda da pričamo sa roditeljima? Znate vi koji je nivo razvoja da ja uzmem knjige da čitam o tinejdžerima? Najbolje bi bilo u našoj zemlji ako se ta zadruga vrati, što ja ne želim, da u nju u sred ubace neku reč ko su tinejdžeri, kako je tinejdžerima, šta se njima sve menja i da je njima ocena na poslednjem mestu u životu, kakve oni sve imaju, muke sami sa sobom. Rastu na sve strane, ne znaju su lepi, nisu, šta će se dalje dešavati, da od njih uopšte ko prihvata, da li su oni vredni življenja uopšte i tako dalje. To su strašno teške godine. Od kolevke pa do groba najlepše đačko doba je napisao neko ko stvarno ne poznaje decu. Mislim, ne bih sad, ajde, nek ide na račun onih koji ne mogu da se ljute. Da ne idemo u detalje, da. Sada. Ali hoću da kažem da mi malo jako pričamo o tome kako su deca. Mi stalno pričamo o tome šta nama smeta kod deca. Nadamo se da će se to promeniti. Verujem da vas je najveći broj roditelja čuo i razumeo kako treba. Mnogo vam hvala što ste bili sa nama i što ste govorili za Tanjuku. Hvala i vama i kakva god da su deca, bolje su od nas. Apsolutno. Pozivam sve Beograđane da od 18 časova dođu ispred Starog dvora, zapale sveću i na mestu gde se obično iskazuje najveća radost Srbije, pokaže se osećanje. To je rekao gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić. On je izrazio saučešće svim porodicama koji su izgubili svoje najbliže u napadima u školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu i poručio da će grad Beograd u svakom trenutku biti uz njih. Želeo bih da pozovem sve Beograđane da upravo ispred Starog dvora, na mestu gde obično čekamo i proslavljamo naše najsrećnije momente, da baš na to mesto odamo počast žrtvama za ova dva nesrećna i zaista nezapamćena zločina i da upravo u ovom, verovatno jednom najtežih momenata i za grad Beograd i za državu Srbiju pokažemo i dostojanstvo i empatiju i razumevanje i saosećanje. Zahvaljujem se svim onima koji su ponudili pomoć porodicama nastradalih, ali njihov grad će stati i za njih, i kao što sam i rekao, biti tu ne samo da pokrije sve troškove oko sahrana, nego i za sve druge pomoći koje će im biti neophodne u periodu ispred nas. Pozivam još jednom sve Beograđane da danas od 18 časova dođu ispred Starog dvora, da zapale sveću i da baš na mestu najvećih radosti iskažemo naše saosećanje sa žrtvama nesrećno stradalih naših sugrađana, koje nažalost je bilo najviše deca. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske pozvalo je građane da prijave bilo kakvo saznanje o eventualnim mogućim situacijama koje bi mogle postati bezbednosne pretnje.
Poziv građanima je upućen da bi se, kako se navodi, na iste pravovremeno reagovalo. Ovaj poziv upućen je nakon vanredne sednice kolegijuma MUP-a, koji je sazvao ministar Siniša Karana povodom realizacije zaključaka sa prve vanredne sednice vlade održane u četvrtak. Kolegijum je, navodi se, analizirao problematiku koja je u vezi sa tragičnim događajima u Srbiji, a odnosi se na Republiku Srpsku, kao i same aktivnosti MUP-a na tom polju. Zločin u Mladenovcu je tragedija za celo društvo. To je istakao Nenad Ljubišić iz strukovnog udruženja policije. Kaže da u potpunosti podržavaju sve mere koje je vlada preduzela i koje je predsednik države predložio. Nažalost, ovakvi događaji sami po sebi stvaraju domino efekat, ali ja se nadam da će nadležne institucije i organi da preduzmu sve mere i radnje i svoje nadležnosti da do ovakvih ili sličnih događaja u narednom periodu ne dođe. Mere će imati efekta, samo prosto treba da prođe neki određeni vremenski rok. Znači, mere su usvojene, stupile su na snagu, primenjuju se, ostaje samo nakon proteka vremena one i daju efekat. I dalje pratite vanredni program Tanjug televizije. Za manje od 48 časova dva masovna ubistva dogodila su se u Srbiji. Gost Tanjuga je Dušan Stanković, saradnik Beogradskog centra za bezbednosnu politiku. Hvala vam što govorite za Tanjug. Na šta nam ukazuje to što su u samo dva dana u Srbiji počinjena dva stravična zločina u kojima je ubijeno 16 ljudi? Ja bih pre svega da izrazim iskreno saučešće žrtvama, porodicama svih žrtva iz ova dva događaja i da izrazim nadu u brz i uspešan oporavak svih povređenih. Ova dva događaja konkretno nemaju neku direktnu vezu. U ovom trenutku između njih ne možemo izvesti direktnu vezu. Jedan je počinjen u osnovnoj školi od strane deteta koje je koristilo legalno oružje. Drugi je počinilo punoletno lice sa oružjem koje je očigledno bilo nelegalno u trenutku kada se koristilo, zbog toga što je, kao što znamo, prema zakonu o oružju i municiji u Republici Srbiji nedozvoljeno držanje oružja dugih cevi i za tako nešto ne postoji mogućnost. Gospodine Stankoviću, kako ocenjujete reakciju policije kada je reč o privođenju osumnjičenog za zločin u mladenovačkim selima? Pa rekao bih da je reakcija policije na osnovu onoga što nam je poznato bila adekvatna i ja sam zaista srećan da je hapšenje izvršeno bez novih žrtava, što među nadležnim organima, što među civilima. I to što je lice uhapšeno u okolini Kragujevca, znači dosta daleko od događaja u Mladenovcu, nam govori to da je policija pratila razvoj situacije i da je mogla da uhapsi učinioca čak i na mestu na kome se nije pretpostavljalo da se on može nalaziti. Takođe bih da, što se tiče ova dva događaja i njihove veze i svog tog narativa koji je vlada u medijima i takozvanog copycat efekta, istakao da pošto između njih trenutno ne postoji neka direktna veza, da o njima ne treba izveštavati senzacionalistički, jer je to pokazalo u ranijim slučajima da može proizvesti domino efekat i da može povećati broj nekih drugih događaja koji mogu dovesti do sličnih posledica. To je ono što su studije, recimo, u Americi pokazale u ovakvim slučaju. Ono što se saznalo, dakle, ubica je bio naoružan automatskim oružjem, što je, da se podsjetimo, protiv zakona. E sad, u porodičnoj kući u Kragujevcu pronađen je, navodi se, arsenal nelegalnog oružja. Da li su s tim u vezi mere koje je najavio predsednik, koje smo mogli čuti o drastičnom zaoštravanju zakona u vezi sa naoružanjem u Srbiji, zapravo opravdane? Mere su u ovom trenutku logične,
Međutim, da bi smo znali da li će one proizvesti pozitivan ili negativan rezultat, potrebno je vreme. Ja se iskreno nadam da su one donete na osnovu nekih podrobnih analiza i istraživanja. To su takozvane politike zasnovane na dokazima, znači na osnovu naučno validnih podataka. Teško je verovati da je to slučaj zato što su one donete u roku od samo jednog ili dva dana. Neke od tih mera, poput kontrole naoružanja od strane, to jest kontrole držanja od strane policije prema licima koje u legalnom posedu imaju oružje, su svakako dobre, ali one će iziskivati resurse i pitanje je koliki je kapacitet MUP-a u tom smislu za sprovođenje, jer čuli smo i da je u opticaju trenutno registrovano oko 700.000 oružja. Javna politika je i bila poslednjih godina u pravcu ka smanjenju. Imamo podatke iz 2017. godine gde je procenjeno da je u legalnom opticaju bilo oko 1.200.000-1.300.000 oružja. Danas je to znatno manje, tako da je to svakako pozitivno. Najavljeno je ono što smo čuli, angažovanje novih pripadnika snaga reda, pa koliko će to pomoći zapravo u povećanju stepena bezbednosti? U ovom trenutku sa ovim merama koje su, da tako kažem, situacionog karaktera, znači da se odnose na situacionu prevenciju i da će trenutno u ovom trenutku možda kod nekih građana povećati osjećanje sigurnosti, to može biti pozitivno. Međutim, integracija novih policijskih službenika i lica u pravosudni sistem ili u neke druge organe zahtevaće vreme. I sa te strane takve mere možda nisu održive u ovom trenutku i ne mogu proizvesti efekat po pitanju nasilja na neki dugi rok pozitivan. Mi generalno gledano u Srbiji imamo stabilne trendove što se tiče kriminaliteta, nasilja naročito, imovinski je u opadanju, dok je nasilnički kriminalitet održava taj stabilan trend, ali opet kažem, ove mere su situacione, za dugoročne efekte je potrebno vreme za evaluaciju i analizu. U oči današnjeg obraćanja predsednika Srbije javnosti, pojedini su smatrali da će predsednik prilikom oglašavanja javnosti zapravo proglasiti vanredno stanje. On je rekao da za to nema apsolutno nikakve potrebe i da država, kako je rekao, raspolaže svim sredstvima da reaguje. Kakav je vaš stav? Da li nema potrebe za tim ili je to nešto o čemu ipak možda treba razmišljati? Naš stav je da trenutno nema potrebe za tim, apsolutno, kao što smo rekli, ovi događaji trenutno nisu u nekoj neposrednoj vezi. Nadležni organi, tu mislimo i na policiju i na pravosudne organe i na školsku upravu, socijalne organe, je potrebno da iskoriste ovlašćenja iz svojih nadležnosti maksimalno kako bi se smanjio rizik od činjenja novih dela slične vrste. Trenutan zakonodavni okvir je takođe optimalan, tako da u tom smislu vanredno stanje ne bi donelo nešto novo. Što se tiče onih mera koje se vezuju za kaznenu politiku, za pooštravanje kaznene politike i smanjenja starosne granice krivične odgovornosti kod maloletnika sa 14 na 12 godina, tu moram zaista da kažem da dosadašnja istraživanja daju rezultate da se smanjenjem granice krivične odgovornosti ne smanjuje maloletnički kriminalitet, već se bespotrebno, da tako kažem, maloletnici uvlače u krivično-pravni sistem, što rezultira povećanjem stope kriminaliteta među njima i recidivizmom, rizikom od toga da maloletnik ponovo čini neko delo.
Predsednik Vučić je rekao i da je vladi predložio ponovno uvođenje smrtne kazne u Srbiji, pa da li ta najstrožija sudska kazna zapravo može preventivno da deluje na izgrednike kao što je ubica iz Mladenovca? Uvođenje smrtne kazne kao i drugo pooštravanje kaznene politike je, kao što sam već pomenuo prema istraživanjima, više populistička mera nego mera koja bi u ovim trenucima dala rezultat. Svrha kazne koja je iako retributivna mera jeste prevencija. Prevencija može biti opšta i specijalna. Opšta se odnosi na celo društvo i na to kako je društvo uopšte svesno da će zbog činjenja nekog dela nešto biti sankcionisano, dok se specijalna prevencija odnosi na same prekršioce, znači sprečavanje učinioca da nastavi sa tim delom. Kod maloletnih lica se recimo pokazalo da ona nema pozitivan efekat i da se da je kod njih efektivnija ovaj specijalni aspekt prevencije. Imali smo slučaj recimo pored smrtne kazne imali smo slučaj u Danskoj gde je smanjena krivična odgovornost maloletnika sa 15 na 14 godina 2010. godine i prema istraživanjima koja su urađena od 2010. do 2012. godine u 18-mesečnom periodu došlo je do povećanja stope kriminaliteta među maloletnicima i do recidivizma kod tih lica u tom periodu. Gospodine Stanković, evo da zaključimo ovaj razgovor. Građani su, pa ne znam se šta više, da li zabrinuti ili uplošeni zbog svega što se dešavalo u poslednjih 48 sati. Šta im se može reći kako bi bezbrižno nastavili svakodnevne živote? To što su građani uplošeni je sasvim razumljivo. Situacija je takva. Ja bih poručio da svaki događaj koji primete ili dožive neku neprijatnost prijave nadležnim organima, policiji ili školama, socijalnim službama, pravosudnim organima i pozvao naravno sve nadležne organe da reaguju u okvirima svojih ovlašćenja kao što je to, verujem, i do sad bio slučaj. Hvala vam mnogo na izdvojeno vremenu i što ste govorili za Tanjug. Hvala i vam. Ministar prosvete Branko Ružić naložio je prosvetnoj inspekciji da direktorka osnovne škole Đura Jakšić na Kanarovom brdu bude razrešena dužnosti zbog toga što je u aprilu učionicu u toj školi nepropisno ustupila Kristijanu Goluboviću i grupi Crni Cerak, prenose predstavnički mediji. Kako se navodi, inspekcija Ministarstva prosvete je poslala školi dopis u kome se navodi da su utvrđeni propusti u radu direktorke, a ona ima rok od 5 dana da se izjasni o tom izveštaju. Dajmo jednu, hello! Kako Tanjug saznaje, u kući u kojoj se skrivao masovni ubica Uroš B. pronađen je arsenal oružja. Kako je ranije preneo Tanjug, ubica iz Mladenovca skrivao se u selu Vignjište kod Kragujevca u kući svog dede. Policija, koja je celu noć tragala za napadačem, sustigla ga je rano jutro sa prilikom hapšenja u kući njegovog dede. Pronađeni su bomba, municija i automatska puška. Meštani sela Vignjište imaju samo reči hvale za porodicu ubice. Opširnije od naše Nataše Lazarević. Saobraćaj na putu Kragujevac, naselje Grošnica i Vinjište, gde se osumnjičeni za ubistvo krio, je normalizovan. Policija je otišla sa ove lokacije i, kao što rekoh, saobraćaj se sada odvija nesmetano i bez problema. Ono što smo ovih nekoliko sati dok smo bili na terenu uspeli da saznamo, doduše nezvanično, bez nekih konkretnih i zvaničnih podataka od policije, jeste da su uhapšeni i osumnjičeni za ubistvo, kao i njegov rođeni deda i rođeni ujak kod kojih se on krio u porodičnosti kući ovde u naselju Vinjište na nekih 7-8 kilometara od Kragujevca. Ono što smo takođe imali kao informaciju i što smo čuli jeste da je osumnjičeni za ubistvo
oteo taksistu kome je naredio uz pretnju pištolja da ga doveze do Kragujevca iz Mladenovca, dakle do porodične kuće njegovog dede, a ovde se priča, kao što smo čuli, opet nezvanično, kažemo, nije proverena informacija, da je u tom taksiju u trenutku kada ga je on oteo bila jedna trudnica. Ostale detalje vezano za ovaj slučaj nemamo. Ono što je takođe poznato jeste da je policija u velikom broju vršila istragu na toj lokaciji gde se on krio, da su u kući pronađene dve bombe, automatska puška i dosta municije, te zato iz tog razloga uhapšen i deda kao i rođeni ujak mladića koji je počinio ubistvo u Mladenovcu. Pitali smo meštane koje smo ovde sreli da li poznaju porodicu, o kakvoj porodici je reč, da li poznaju dečaka koji se kod dede ovde sakrio. Evo šta su nam oni rekli, vrlo se iznenađeni celom situacijom. Prekiče od ovih dečaka, devojčica u Beogradu, suze mi idu, ne mogu, pošteno ti kaže, suze mi idu, ne mogu se pratiti, jer ja imam unučiće. Imam i porodice, imam unučiće, a kamo li sad ovo sve? A svaka mu čas i sin i unuk mu radi, i, mislim, Draganov i ona deca i sve, i kod njega sam bio, na primjer, uzimam jaja i to, ali da ti kažem pošteno, ne znam šta se to desilo, ne znam ni ko je taj. Ja ih mnogo znam, moja sestra od rođenog strica, to je rodbina, to je jako, jako su fini ljudi. Iznenadilo me, ja sam jutros pošla kod lekara i vratili su autobus do Donja Malava. Mi sad pitamo policajca, idemo do Vodojaže gore, kaže, za sat i po dva ne može, i sad idemo pešaka. Svakog je strah, sigurno je. I vas, i mene, i sve nas. Nismo svi bezbedni, poštovani, nešto mora se menjati. Mi smo u ratu sa našom decom i omladinom. To je za Tanju rekao Darko Trifunović sa Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbednost, komentarišući napade u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i napad koji se dogodio u Mladenovcu. On je rekao da je ponašanje mladih rezultat funkcionisanja društva i smatra da mere koje je usvojila vlada Srbije se ne odnose na uzrok, već na posledicu. Trifunović kaže da su školska dvorišta postala poprište sukoba i da su deci data sva prava na koje roditelji očigledno ne mogu da utiču. Ipak, Trifunović smatra da bi set mera nešto promenio. To je set mera. Od uvođenja, da li da se uvede predmet bezbednosna kultura mladih ili da se linearno kroz postojeće predmete, što je možda i dobra opcija da se deca ne opterećuju nekim novim predmetom, uvedu sadržaji kroz, recimo, predmet geografija, poplave, zemljotresi, kako se postaviti kod predmeta fizičko i tako dalje, neke druge stvari, teroristički napad, ubilački napad, kako god hoćete i sve ostalo. Znači, da li ja sam za to da se ipak uvede predmet, jer nama ovo što se dešava govori da je neophodno da se uvede predmet i da taj koji drži taj predmet bude upravo sertifikovano lice koje će u okviru škole raditi bezbednosne procene. Nisu iste procene za sve škole. Znači, svaka škola ima neku svoju specifičnost. Mi moramo tog čoveka da naučimo, da vidimo. On treba da radi sa tom decom. On treba da u saradnji sa školskim psihologom da sprovodi mere kako da se zaštite. To je jedna mera. Druga mera je promjena zakonodavstva. Prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu apeluje na sve građane da prestanu sa lažnim dojavama i ukazuje da će se takvo ponašanje hitno procesuirati, a učinioci će biti zadržani. Nakon dva nemila događaja i teške situacije nastale u celoj zemlji, upozoravaju se građani da takvim pozivima vrše krivično delo izazivanje panike i nereda, kao i krivično delo lažno prijavljivanje, zbog čega još jednom ponavljamo da će tužilaštvo rigoroznije postupati i predlagaće se najviše sankcije za ovakvo ponašanje, navodi se u saopštenju tužilaštva. Građani Novog Pazara pokazali su solidarnost sa žrtvama i porodicama žrtava masovnih ubistava u Beogradu i Mladenovcu. Osim polaganja cveća i paljenja sveća, Novopazarci su u centru grada istakli transparent saučešća sa natpisom "Ne ponovilo se nigde i nikome". Naš Aleksandar Nićiforović proverio je kako će ovi nemili događaji uticati na dešavanja u zemlji. Građani Novog Pazara danima unazad na različite načine izražavaju saosećanje sa porodicama žrtava i žale za izgubljenim mladim životima u poslednjih 48 sati u dva odvojena tragična događaja u našoj zemlji. Kako ove dve situacije vidi stručnjak za bezbednost Aleksandar Ivanović, upravo ga pitam sada, hvala što govorite za Tanju, što ste izdvojili vreme. Najpre smo se potresli zbog velike tragedije u Beogradu, a jutros nam se probudila vest o tragediji u Mladenovcu. Kako vi gledate na ova dva događaja? Šta su uzroci? Posledice su izgubljeni ljudski životi, ogromna žal.
Pa šta da kažem, nažalost, tragedije su takve da su posljedice nenadoknadive. Onoga čega sam se ja pribojavao kad se pojavila prva vest o prvoj tragediji, na što je upozoravala recimo i koleginica Ivana Stevanović, direktor instituta, Kriminološkog instituta za kriminološke i sociološke istraživanje iz Beograda, jeste nadamo se da ovo neće biti, se neće nastaviti. Jer uvek postoji bojazan, odnosno strah, da kad se desi jedan ovakav masovni zločin, on podstakne još neko lice koje ima kriminalne namere da uradi tako nešto. Nažalost, to se ovde upravo i dogodilo. Ono čime ćemo se verovatno baviti i psiholozi, i kriminolozi, i sociolozi, jeste šta je dovelo do ovih događaja. Ovako paušalno možemo da kažemo da su dve stvari ključne, to je dostupnost vatrenog oružja i, da kažem, loše stanje mentalnog zdravlja kod obe osobe. I možda su to pravci u kojima bi trebalo u narednom periodu da se deluje da bi se ovakve stvari sprečile. Kako vi gledate na ove mere koje je predložio predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, koje će razmatrati i vlada Republike Srbije? Pa, pazite, nešto mora da se preduzme. Ja sam pogledao spisak tih mera. Sve one naravno su opravdane, nema tu šta da se zameri, s tim što mi imamo zakone koji su nas nazivamo potpisane međunarodne konvencije koje se kose sa nekim merama kao što je uvođenje smrtne kazne, tako da ne verujem da će svi od tih mera biti usvojene i da je moguća njihova implementacija, ali sigurno da se represija mora povećati u smislu zabrane, registracije novog oružja, strožije kazne, kontrole kako ljudi čuvaju to oružje, ali naravno pored ovoga mora da se puno radi na prevenciji. Da li se može očekivati zaustavljanje ovog talasa? Evo, i par sitnih incidenata nakon ove dve velike tragedije i mnogo, nažalost, šala u školama na račun ove dve tragedije. Da li je dosta svega ovoga svim građanima Republike Srbije, ali i čitavog sveta koje je potresla ova vest u ova dva slučaja? Pa ja se nadam da ovaj poslednji događaj neće dovesti do motivisanja nekih, da kažem, sličnih kriminalnih umova da se tako nešto ponovo desi, mada kažem, uvek postoji bojazan da ovo inspiriše neke slične događaje. Mislim da je jako važno da svi ostanemo smireni, ovo je veliki prostor za razne dezinformacije, spinovanja, pogrešna tumačenja, što može, kažem, u krajnjem slučaju da dovede do, ne de Bože, ponovnih ovakvih dešavanja, zato je jako važno da svi budu, da kažem, smireni i da jednostavno pustimo nadležne organe da odrade svoj posao, pre svega predistražne i istražne radnje, a onda, naravno, mi koji se bavimo naukom, sociologijom, psihologijom, kriminologijom, da probamo da izvučemo zaključke zašto se ovo desi. Za sam kraj da vas pitam, mediji pišu da je uhapšeni pripadnik određenog pokreta, kako kažu, vehabijskog pokreta. U Novom Pazaru živi većinsko islamsko stanovništvo, on je uhapšen u Beogradu, kažu mediji da je on objavljivao da se pravda mora uzeti u svoje ruke, fotografije sa pištoljem. Kako vi gledate na taj slučaj? Pa evo, ja ću ovde citirati onu narodnu, koga je zmija ujela i guštera se plaši. Dakle, takve objave naravno jesu signal da bi nešto moglo se desiti, ali pitanje je koliko zaista u tome ima osnova da zanede Bože neku, da kažem, neku novu tragediju. Očekujem da je ovo pre svega reakcija ta preventivnog tipa. Svakako naš krivični zakon propisuje krivično delo izazivanje panike i nereda, dakle, upravo iznošenjem takvih stvari, ako se izazove uznemirenost građana, remećenje javnog reda i mira u većem obimu, može da se i odgovara i krivično, u suprotnosti može da se odgovara prekršajno ako se radi o nekom, da kažem, manjem uznemiravanju građana, ali svako posle ovih događaja je logično da se nešto tako desi i opet kažem, apelujem na građane da vode računa šta objavljuju, šta pišu, jer sve to može da pokrene dalju lavinu. Mnogo hvala za mišljenje u vezi ova dva tragična događaja koja su potresla našu republiku. U Novom Pazaru, rekao sam, građani na različite načine iskazuju saučešće i izražavaju veliku tugu zbog izgubljenih života i transparentom su izjavili saučešće na kom je pisalo ne ponovilo se nigde i nikome 3. maj 2023. godine. Okupljali su se građani kod Sebilja u centru Novog Pazara, palili sveće i polagali cveće, odali su počast žrtvama najpre ubijenih u školi u Beogradu, potom i žrtvama tragedije u Mladenovcu. Okupljaju se đaci u školskim dvorištima, takođe polažu cveće i pale sveće za svoje drugare, za svoje vršnjake koji su stradali u tragediji u Beogradu.
Uroš B., osumnjičen za masovno ubistvo kod Mladenovca, doveden je u policijsku stanicu u Smederevu u čarapama bez cipela. Kako pišu mediji, on je imao obučen beli kombinezon. Ovakvi kombinezoni oblače se da pritvorenici sebe ne bi povredili. Pretpostavlja se i da mu je garderoba uzeta na veštačenje. Prema nezvaničnim saznanjima, policija ga je vodila da pronađe i preda pušku u kojem je pucao, pa je iz tog razloga u stanicu stigao tek u kasnim popodnevnim satima. Kako ne bi doprineli imitaciji ovakvih masovnih ubijanja, UNICEF je izdao preporuke za medijsko izveštavanje. Navode da građane treba edukovati, da većina mentalno obolelih osoba nije nasilna, te da počinioci masovnih pucnjava često nemaju zvaničnu dijagnozu mentalnog oboljenja. Kako potencijalne ubice ne bi u ovim zločinima vidjeli uzore ili heroje, UNICEF preporučuje da se kroz izveštavanje objasni da brojni faktori doprinose masovnim ubistvima, da se ponašanje počinioca okarakteriše kao nezakonito i štetno, da se prenose isključivo izjave svedoka sa objektivnim opisima o postupcima ubice, te da se fotografije sa mesta tragedije oprezno koriste. Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić i vršilac dužnosti načelnika policije u Novom Sadu Goran Radonjić prisustvovali su sednici koordinacionog tela za borbu protiv nasilja u osnovnim i srednjim školama kojem predsedava Gradsko veće za obrazovanje. Više informacije ima naša Tijana Vučinović. Završena je sednica koordinacionog tela za borbu protiv vršnjačkog nasilja u osnovnim i srednjim školama koja je počela ovde u 14 časova u gradskoj kući u Novom Sadu. S obzirom na to da je sednica bila zatvorena za javnost, za sada nisu poznate mere koje su donete, ali će one biti objavljene u narednim satima. Mi kao grad preventivno smo delali i ranijih godina u okviru koordinacionog tela u svih 39 škola osnovnih na teritoriji grada Novog Sada. Sprovedena je obuka pedagoško-psiholoških službi, takođe i sekretara u školama, direktora, ali i predstavnika đačkog parlamenta, sa temom kako da postupaju u situacijama nasilja, koja su ovlašćenja zaposlenih, a, kažem, takođe ono što je izuzetno važno i kada se uključuje policija u takvim situacijama. Što se tiče 16 srednjih škola na teritoriji grada Novog Sada, u ovom mesecu počinje i za njih ta obuka kroz koju će proći. Veliki broj građana čekaju u redovima kako bi se upisali u knjigu žalosti koja je otvorena u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Ona će biti otvorena naredna 3 dana u knjigu žalosti. Svi građani i učenici mogu da se upišu od petka pa do nedelje 7. maja. Građani su i dalje u šoku posle tragedije koja se desila u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu. Šta da kažete da ovako nešto? Strašno. Užas. Posle svega toga i ovo noćas, ovo je stvarno krajnje. Ne znam šta da vam kažem. Ovo je tako tužno. Ne znam zašto se to nama događa, šta se to dešava i sinoć i ovo. Ne mogu da verujem, dan za danom, pa šta je sa nama? Nemam reči. Mislim da ne postoje reči da se opiše ni reči utehe za porodice, ni stvarno, i sam sam profesor, imam 2 dece u školi i jako težak dan. Samo da se čuvaju roditelji, da vode računa o deci, da razgovaraju sa njima, da... Ne znam, šokirana sam, eto. Poručila bih svim roditeljima da nije lako biti roditelj. I otac nije uvek tata. Treba bude tata.
Pratite vanredni program Tanjug televizije povodom dva nezapamćena zločina i masakra koje su se sa samo dva dana dogodila u Srbiji. U nastavku razgovaramo sa stručnjakom za bezbednost Gordanom Mišev. Hvala vam što govorite za Tanjug. Pa na šta nam ukazuje to što su evo u samo dva dana u Srbiji počinjena dva stravična zločina i u kojima je ubijeno 16 ljudi? Ja zaista sam zagrožena kao i većina građana Srbije i regiona i ovaj događaj jeste ujedinio sve narode, da kažem, na Balkanu i u svetu da prosto osjećaju saosećanje i žalost za ovo što se dogodilo. Ja kao i većina stručnjaka zaista smatram da su ovo bile dva različita slučaja koje nemaju jedne veze sa drugim. Pre svega ja sam Mladenovčanka i ovo nije prvi slučaj masakra baš u ovom regionu. Setite se, pre 11 godina imali smo 14 ubistava u Velikoj Ivanči, što je zaista bilo žalosno, takođe su deca bila ubijena i definitivno ovo je jedan znak da ceo sistem i država i društvo mora temeljno i korenito da se bavi problemom bezbednošću. Nešto ranije je kolega Trifunović rekao da zaista bezbednostna kultura ili osnovi bezbednosti treba da se uvede u školu, da deca, bez obzira što se razumeju da postoji oružje, da postoje ratovi, da postoji internet, da shvate koji su to pošasti savremenog sveta i savremenog društva i kako prosto da tu dečiju energiju i mladalačku energiju usmeravamo na pravi način, a ne da dolazi do ovako katastrofalnih posljedica. Kako ocenjujete reakciju policije, evo, konkretno kada je reč o privođenju osumnjičenog za zločin u mladenovačkim selima? Naravno, policija dala sve od sebe, odlično odreagovala, zaštitila je građane i u Dubani i okolnim selima, blokirala je puteve. Znači, što se tiče procedure i što se tiče same efikasnosti policije, ona zaista radi svoj posao. Ja ću da kažem samo jednu činjenicu, kad je u pitanju maloletnička delikvencija i kriminalitet u zadnjih 10 godina, to je palo sa skoro 4000 prijava na 2,5. To je zaista odličan uspeh policije. Pogledajte samo poslednje vreme kada su u pitanju narkoklanovi i borba protiv kriminala, zaista je policija uspešna. Ono što ovde pokazuje propust jeste pre svega tužilaštvo i sud. Kako si jedan mladić od 21 godinu koji promoviše nacizam, koji je ranije bio u sukobu sa zakonom i privođen je više puta i dalje na slobodi, i kako taj to dete, mogu slobodno kažem da je dete, jako ima 21 godinu, taj mladić ima kod sebe oružje. Kako on došao do oružja i da dođe do ovako tragičnog događaja? Znači, opet ponavljam, smatram da zaista policija radi svoj posao, ali bezbednost, pre svega bezbednost dece nije samo na policiji, nego pre svega na nama roditeljima, na nastavnicima, na nama kao društvu. Postali smo neosetljivi, neosetljivi kad neko se pobije, kad se neko potuče, kad neko dete maltretiraju u školi, to se slika, to se lajkuje, to se širi. Tako da mene ni malo ne iznenađuje ova salva neprijatnih komentara. Bogu hvala, to je manjina. Pogledajte koliko dece ispred škole, koliko u svakom gradu ljudi izlaze, izjavljuju saočeće, saosećanje, koliko brojnih osuda ima, i to je ono što je bit Srbije i srpskog naroda, da osuđuju zločine, a ne da se zločinima pridružuju i da zločin umnožavaju. Što se ovog mladića tiče iz Mladenovca, jedna od prvih informacija je bila da je njegov otac vojno lice. On je, ubica je bio naoružan automatskim oružjem, što je, znamo, protiv zakona. U porodičnoj kući u Kragujevcu pronađen je, kako se navodi, arsenal nelegalnog oružja. Pa da li su s tim u vezi mere koje je najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, čuli smo ih danas, o drastičnom zaoštravanju zakona u vezi sa naoružanjem u Srbiji, zapravo i opravdane? Što se tiče dozvole za oružanje, kod nas zakon je jako dobar i kod nas je jako teško dobija dozvola. Pitanje je da li je, bez obzira što je vojno lice, taj njegov otac imao dozvolu za sve to oružje. Znači, u Srbiji je mnogo veći problem ilegalno oružje koje se prodaje maltene na ulice. Tržište, kad je u pitanju malokalibarsko naoružanje, je ogromno, zaista ogromno, pogotovo što svuda ima ratova i ranije sa Kosova, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Ukrajine, Sirije, gomila oružje prepravila celu Evropu i to je možda mnogo veći problem od legalnog oružja. Ono što zakonska regulativa je previdela, setite se samo onog masakra u Crnoj Gori. Čovjek je bio već osuđivan na uslovnu kaznu, znači krivično odgovoran, a ima i dalje dozvolu za nošenje oružja. E, to je taj problem. Kada se nekom jednom izda oružje, koliko to često treba provjeravati, kako ga on drži, da li on ispunjava uslove. To što vi ispunite uslove trenutno i sve je u redu, ne znači da za godinu dana neće biti promijenjene okolnosti. Znate, to je isto kao kad policajca koji je usred razvoda pošaljete da reaguje gdje je porodično nasilje. Znači, to je vrlo
ozbiljno i osjetljiva stvar, tako mi je sa oružjem. Da li je otac držao kako treba, da li je otac upoznao dete i da li je otac kvalifikovan da upozna dete koje su sve pošasti i negativne strane oružja. Ja verujem da i u slučaju Uroša i u slučaju Koste očevi su dali sve od sebe da više iz neke preventive, iz bezbednosti decu obuče korišćenjem oružja, ali oni nisu profesionalni, da kažem, ni psiholozi, ni pedagozi, neko ko bi razumeo kako dete i mladić u svojoj glavi u stvari shvataju oružje, jer svi oni i svi mi rastimo uz neke igrice, uz neke pucačine, da tako kažem, kad je u pitanju internet i prosto nama kada se to prelije u stvarnost, ne može da zamislimo šta može da bude u glavi jednog deteta. Ono što je najavljeno je angažovanje novih pripadnika snaga reda, pa recite nam koliko će to zapravo pomoći u povećanju stepena bezbednosti? O povećanju broja policajaca se govori godinama unazad i znam da su to i prethodni ministri najavljivali, da je ponovo otvorena škola u Kamenici i naravno da je to neophodno, kao i bezbednosne kamere, kao i mnogo punktovi sa policijom koji će da provjeravaju. Ja zaista ne sećam se da sam nekad uveče ostala da nema neka patrola policije na ulicama i to jeste pozitivno i verovali ne, zaista kažem, borba protiv kriminala u Srbiji je veoma uspešna i u regionu saradnja između policajaca. Tako da, što se toga tiče, ja pozdravljam ove mere, treba da budu još rigoroznije, još veći broj policajaca, ali da se i tim policajcima vrati onaj autoritet koji su imali. Znate, danas kad mladić vidi policajca, on ne reaguje, on ga vređa. Nema tih autoriteta, kao što u školi nemaju nastavnici, pa kako često i roditelji nemaju, policija treba da vrati onaj svoj status koji je imala nekada. Svojim radom, svojim angažovanjem, svojom posvećenostu poslu, a zatim i mi kao društvo. I još smo rekli, kroz škole mora da se deca obrazuju i šta je digitalno nasilje, šta je vršnjačko nasilje, i šta je pedofilija, šta je porodično nasilje, pa koja je uloga policije, da se malo više o tome razgovara sa decom, da se malo više razgovara o tome u medijima, da malo više slavimo tu policiju, da im se vrati taj rejting. Znači, država i vlada zaista čine sve što je u njihovoj mogućnosti da zakonski i kroz regulativu urede društvo, a mi kao društvo moramo da jačamo svest i da doprinosimo o tome. Uoči obraćanja predsednika Srbije danas, mnogi su, odnosno pojedini su smatrali da će predsednik proglasiti vanredno stanje. Kako smo čuli, on je rekao da za tim nema potrebe i da država, kako je rekao, raspolaže svim sredstvima da reaguje. Kakav je vaš stav? Da li nema potrebe za tim ili je to ipak možda nešto o čemu treba razmisliti? Pa nema potrebe, zaista, znate, vanredno stanje uključuje niz mera koje mogu da se povuku jer vam za to ne trebaju regulative. Ovako će ipak doći do smanjenja tenzija. Kod nas je zaista vanredno stanje. Niko se danas ne osjeća više kao pre 3 dana. Ni više toliko sigurno, ni više toliko bezbedno, svi smo u neverici. Prosvetari najavljuju, ja sam također majka 2 srednjoškolca, najavljuju štrajk od ponedeljka, skraćeni su časovi, ova 2 dana također deca ne idu u školu, znači u neku ruku mi smo sami uveli vanredno stanje, svi smo u strahu, gledamo naoružane policajce po ceo dan na ulicama, na televiziji, tako da kažem, iako zvanično nije uvedeno stanje, vanredno stanje, mislim da se svaki građanin sada tako osjeća. Predsednik je, čuli smo, rekao i da je vladi predložio ponovno uvođenje smrtne kazne u Srbiji. Da li ta najstrožnija sudska kazna može preventivno, recimo, da deluje na izgrednike, evo kao što je ubica iz Mladenovca? Znate kako, ubice su ili psihopate ili sociopate, ljudi koji nemaju nikakve emocije. Da li će na njih uticati to da će biti u zatvoru, da će biti ubijeni, pa koliko njih počini masakr pa se sam ubije. Znači, nisam sigurna koliko, niti sam dovoljno stručna da ja procenim koliko na nasilnike i kriminalce zaista utiče pretnja od smrtne kazne. U nekim državama se to pokazalo dobro, u nekima se pokazalo kao pogrešno, jer greška kada se desi u toku suđenja, u toku presude, može da košta nekog života, da nije kriv, tako da tu postoje razne dileme koliko je to praktično da se uvede ili ne. Naravno, kažem, to opet stručna javnost i nauka treba da daju svoj doprinos, a ne ja. Poštujem predsednika, poštujem njegovu volju da zaista se pre svega zakoni mnogo strože sprovode, jer mi imamo dobre zakone, ali opet imamo jednu pogrešnu, kako te kažem, percepciju da sve na policiji, nije na policiji. Policija je ta koja istražuje, koja prikuplja dokaze po nalogu tužilaštva. Tužilaštvo je to koje formira predmet.
Pa desi vam se koliko puta se desilo da tužilaštvo pogrešno formira predmet, pa predmet padne na sudu. Zavisite kako onom policajcu koji uhvati nekog kriminalca, te kriminalce posle mesec, dva, tri šeta ulicom. Nije policijski posao, uopšte nije lak, ali zato sudije i tužilaštvo moraju malo više da ulože u svoj rad, da budu strože kazne, da ne možete da dozvolite da ubica žene bude na uslovnoj kazni, a dođe do tog stepena da je on ubije. Takođe, više policajca je potrebno i da bi mogli da pratimo bezbednosno interesantne osobe. Definitivno Uroš, osoba koja je neko puta privođena, morala je da bude pod kontrolom. Takođe, gde su psiholozi, gde je društveno koristan rad, gde to dete pre pet, odnosno mladić, kad je bio dete, pre pet godina, kad se prvi put potukao, poslati neki društveno koristan rad, da je urađena njegova resocijalizacija, rehabilitacija, možda ne bi došli do te situacije da on uhvati i da krvoločno ubija. Znači, njegovi status i njegovo ponašanje apsolutno je pokazalo simptome demijatnosti i da će to eskalirati nekom nesrećom. Tako da kažem, s jedne strane poštujem zakon, poštujem mere, zaista su sjajne mere i odlične mere, na tome se radi već više godina unazad, pogotovo pomeranje ove starosne granice, jer dete od 12 godina pre 30 godina i dete od 12 godina danas, to nije isto dete, to više nije dete, mnogo brzo sazrevaju, mnogo brzo uče, tako da je to prva mera koja mora da se primeni, jer je primećeno da pogotovo narkokarteli i kriminalne organizacije često vrbuju decu od 12-13 godina za svoje kriminalne radnje, baš zato što znaju da oni ne mogu krivično da odgovaraju. Tako da, jedna po jedna mera, ja verujem da će dovesti do toga da Srbija bude bezbednija, da ne smemo da dozvolimo da dođemo do te situacije kao u Americi, da ovakve vesti budu na mesečnom ili nedeljnom nivou. Evo, recite nam za kraj, građani su svakako posle ove dve tragedije i uplašeni i zabrinuti. Šta im reći kako bi bezbrižno nastavili svoje živote? Pa upravo ovo što je predsednik rekao, nema vanredne situacije. Moramo da se pomirimo sa tim da je došlo do jedne tragedije, neobjašnjive tragedije. Znači, ne postoji psiholog, ne postoji nauka koja će da objasni zašto jedno dete, ma kakve probleme da je imalo, nije to iskazalo kroz svađu sa drugarima, da se pobio, da je napustio školu, pobegao od škole, od kuće, što je uobičajeno, nego se latio oružja. Kad je u pitanju ovaj mladić, takođe nema objašnjenje zašto ubijati nedužne ljude redom. To je prosto jedan fenomen, to su psihopate i sociopate za koje nema lečenje, a koje postoje u jednom broju u našem, znači ne samo u našem društvu, nego svuda. Bitno je ne dizati tenziju, bitno je da smo se svi solidarisali i da pogledajte, većina dece koja je došla ispred škole, koja se okuplja u građama, to su dobra deca, dobri roditelji, roditelji koji su posvećeni svojoj deci, ali da uvek postoji onaj devijantan deo društva o kome moramo da vodimo računa, moramo da naučimo da imamo empatiju, da shvatimo da nasilje nije samo kad nekog udarite, da je nasilje i kad nekog omalovažavate u duže vreme periodu, kad nekog ponižavate, da prepoznamo te simptome, da ih prijavljujemo nadležnim institucijama, postoje anonimni telefoni, postoje anonimne aplikacije gde vi možete sve da prijavite, od nasilja nad ženama, nasilja nad detetom, vršnjačkog nasilja, znači mora ta svest da se budi, da to prijavljujemo, da budemo svesni da to postoji u društvu, a ne da žmurimo na jedno oko. Bitno je ne dizati tenziju, bitno je čak i ne previše više o medijima to govoriti. Ja se nadam da će sa nedeljom da se završi ova saga, da kažem, koja danima traje, jer kao što ste videli, to može raznim devijantnim ličnostima da daje prilično onako vetar u krila i da prave neke ekscese, neke provokacije. Zato ja molim sve građane, znači, da budu mirni, da budu staloženi, ovo je bezbedna zemlja, a na policiji i na državi, a zatim i na nas kao društvo, da to što predsednik i vlada predlože, da to sprovodimo kako bi bili bezbedni. I nadamo se da je ovakvim vestima kraj. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i što ste govorili za Tanjuk. Hvala vama. Republička prosvetna inspekcija nakon izvršenog nadzora u osnovnoj školi Đuro Jakšić utvrdila je nezakonitosti u radu direktora škole i o tome obavestila ministra da su se stekli uslovi za razrešenje direktora primjenom člana 128 Zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. To je potvrđeno Tanjugu u Ministarstvu prosvete. Podsećamo, direktorka osnovne škole Đura Jakšić na Kanarovom brdu nepropisno je u aprilu ustupila učionicu u toj školi Kristijanu Goluboviću i grupi Crni cerak.
Pozivam sve Beograđane da od 18 časova dođu ispred Starog dvora, zapale sveću i na mestu gde se obično iskazuje najveća radost Srbije pokaže saosećanje. To je rekao gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić. On je izrazio saučešće svim porodicama koji su izgubili svoje najbliže u napadima u školi Vladislav Ribnikar u Mladenovcu i poručio da će grad Beograd u svakom trenutku biti uz njih. Želeo bih da pozovem sve Beograđane da upravo ispred Starog dvora, na mestu gde obično čekamo i proslavljamo naše najsrećnije momente, da baš na to mesto odamo počast žrtvama za ova dva nesrećna i zaista nezapamćena zločina. I da upravo u ovom, verovatno jednom najtežih momenata i za grad Beograd i za državu Srbiju pokažemo i dostojanstvo, i empatiju, i razumevanje, i saosećanje. Zahvaljujem se svim onima koji su ponudili pomoć porodicama nastradalih, ali njihov grad će stati i za njih, i kao što sam i rekao, biti tu ne samo da pokrije sve troškove oko sahrana, nego i za sve druge pomoći koje će im biti neophodne u periodu ispred nas. Pozivam još jednom sve Beograđane da danas od 18 časova dođu ispred Starog dvora, da zapale sveću i da baš na mestu najvećih radosti iskažemo naše saosećanje sa žrtvama nesrećno stradalih naših sugrađana, koje je, nažalost, bilo najviše deca.